Vučić je imao plan da izazove zajedno sa da li treba neku veliku izdaju da potpiše, pa sad... Tako je, i onda to ne ide, on je teo da napravi predigru. A predigra je trebala da bude barikade na severu Kosova, napadi Rosova, pucanje u Vis. Trebali su takve slike da budu i takvi snimci da budu i da onda u Brisel na pregovore ode dok na televiziji sve vreme gori na Kosovu. Međutim, pošto bi takva situacija mogla da dovede do eskalacije, jer znate, kada neko, pošto su oni inače fingirali, to vam je jasno, naprave, dođe Rosu, naši pucaju u Vis. Onda se puštaju snimci, s jedne strane da je gusto, s druge strane se puštaju lažni snimci da naša vojska ide ka Kosovu. Ma imaju oni stare snimci. Onda se puštaju lažne informacije da žandarmerija ušla i tako dalje, znači pravi se cela opsena, ali ne može samo sve na priču i na te stare snimke, moralo je da bude i živog mesa. A to je to pucanje u Vis, međutim, Amerikanci, ili NATO, sad da kažem, politički zapad, u najširem smislu te reči, su zaključili da unutar takvih scenarija neko sa strane može da dođe i da umesto u Vis pukne pravo. I da jedna varnica onda zaista zapali požar, koji bi onda iskoristili Rusija i Kina za nametanje problema duboko u granicama NATO-a, jer smo mi nalazimo se duboko u granicama NATO-a. I onda ne bi bio pritisak samo na granice Rusije i Kine, ne bi bilo samo Ukrajine i Tajvan, nego bi bila i kriza na Zapadnom Balkanu. Što je ono Evropa, trbuh Evrope, što je NATO teritorija i tako dalje i tako dalje. I šta su Amerikanci uradili? Taman kad su ovi sve pripremili da krene predstava, oni su izdali saopštenje iz Brisela i rekli: ako bude eskalacije nasilja, krivi su i Vučić i Kurti. Tog momenta više nije bilo eskalacije nasilja i obračun se sveo na gostovanje Đuke, Bokana, Vučićevića i Krleta na Pinku. Gde oni obračunavaju se sa šiptarskim teroristima, gde se sad i ne znam i Mica Zavetnica na drugom mestu sa šiptarima obračunava i ovi drugi na trećim mestima i sve se svelo na pljuvanje preko plota. Ali strogo kontrolisano da ne može da dođe do bilo kakve eskalacije. I vi sad imate... I to da je Vučić bio u NATO-u sa generalnim sekretarom NATO-a Stoltenbergom i Vučić je eksplicitno ispred NATO zastave i pored generalnog sekretara NATO-a rekao, citiram: lažu svi koji su rekli da je Srbija ikada prekršila međunarodno prihvaćene ugovore iz Kumanova i ugovore kojima je formirana kopnena zona bezbednosti. Ja garantujem da Srbija nikada nije izvršila prelaz te granice, kopnene zone bezbednosti, i nikada neće preći. To je Vučić rekao u sedištu NATO-a. To znači da sve priče dosadašnje o tome da smo mi uletali, da su naši komandosi, da je to sve laž bila, namenjena domaćem tržištu. Istina je da nikada nije granica pređena i da nikada neće biti pređena. Onda postavljam pitanje: na koji način će Vučić zaštititi ono što kaže, zaštitit ću narod od pogroma i neće više biti Oluja? Čime će da zaštiti narod od Oluje ako je rekao da nikada naša vojska i bezbednostne strukture neće preći administrativnu liniju na Kosovu? Ne administrativnu liniju, nego zonu kopnene bezbednosti koja je 5 km. Za avione mislim da je već. S čime će konkretno zaštititi Srbe? Ja ću vam reći, neće ih zaštititi. Jer prvo, niko i ne planira da radi pogrom nad Srbima. Pa jer vi mislite da su Albanci debili? Pa oni grade 50 godina ulogu žrtve. I da sada, kada su skoro svoju ulogu odigrali do kraja, da na kraju toga izvrše neku takvu vrstu zločina kao što je proterivanje. Zašto bi proterali kada ih je Vučić već naterao da svi uzmu lične karte Kosova? Kada je uveo policiju u sistem kosovske policije, kada su se sudije zaklele na kosovski ustav, kada je srpska lista u vladi Kosova, kada su srpski poslanici u skupštini Kosova. Zašto Albanci imaju potrebe, šta mislite, da proterujete Srbe? Pa nisu debili. I da zbog toga onda dođu na udar međunarodne javnosti. Pa naravno da oni to neće uraditi. I naravno da sada golotinja Vučićevog režima, koji pokriva pričom o Kosovu, tim ratnim igrama, pokriva to što nemamo proizvodnju struje, što nemamo proizvodnju hrane, što ćemo ove godine uvesti struje za 1 milijardu evra, a trebali smo da izvezemo za 1 milijardu evra, možda i jače.
Što sad slušamo bajke da ćemo uvoziti struju iz Azerbejdžana, koji je 2.500 km udaljen od Srbije. Koji godišnje izveze 1,5 gigava časova električne energije ukupno. A naša godišnja potrošnja je preko 30 gigava časova električne energije. A fali nam 10 gigavata za ovu godinu. Znači, svu struju iz Azerbejdžana, kad bi prevlačili 2.500 km, to bi pokrilo 10% naših potreba za uvozom. Zato što su njegovi kadrovi upropastili sistem. Pa umesto da zarađujemo, sada gubimo. Pa planski, naravno. Evo, imate propast u poljoprivredi. Srbija je glavni proizvođač kukuruza u ovom delu Evrope. I jedan od većih svetskih proizvođača kukuruza. 17. smo tek, ali dobro. U odnosu na teritoriju koju imamo, smo ozbiljni proizvođači kukuruza. Mi imamo... Ne, ali na svetskom nivou... Tako, pa to je ozbiljno. Pa znate koliko jesu. Brazil, koliko Amerika, koliko Ukrajina, koliko ovi proizvode, koliko Francuska. Oni su svi ispred nas. Mi smo, pa mi smo mala zemlja. Ali mi smo izvozili 4 miliona tona kukuruza godišnje. Mi ove godine ćemo ubrati 3 miliona tona maksimalno. A treba nam 4 miliona za domaće potrebe. Mi ćemo uvoziti kukuruz već ove godine. Mi ćemo ove godine uvoziti soju i sojinu sačmu. Vrlo verovatno ćemo uvoziti suncokretovu sačmu ili ćemo je plaćati skupo. Uvozimo meso, uvozimo mleko, povrće, voće. Do toga je doveo ovaj režim. I sve to treba da se pokrije. Ranije je mogao Vučić malo da se zapuca. Milošević je to isto radio ratovima. Kad god izbije kriza, oni negde zapucaju. Da li zapadna Slavonija, da li Krajina, da li negde u Bosni. Znači, tako se radilo. Tako se prikrivali gubici. Ali čak i Milošević, i to da vam kažem, u jednom momentu, kada je toliko narodu prekipilo bilo, to je 93. godina, rat, sankcije, hiperinflacija, izbeglice, realan gubitak teritorija već tada, već vidite da ste u problemu. Narod počinje da ključa. Slobodan Milošević izlazi i objavljuje rat mitu i korupciji. Ali stvarno povede rat protiv mita i korupcije i tada uhapse dva aktivna ministra u vladi Srbije, koji su na nekom švercu nafte zaradili 2 miliona maraka, osude ih na po 4 godine zatvora, mislim ministar trgovine i ministar privrede da su uhapšeni, Sava, Vlajković i ne znam, Mihajlović se ovaj drugi prezivao, uhapse ih, osude ih na 4 godine i oduzmu im te ukradene pare koje su oni zakopali u nekom voćnjaku bili. Znači, čak i Slobodan Milošević direktno napravio, nije mogao da prinese samo medijsku žrtvu. Koliko je Vučić osudio ljudi za visoku korupciju? Nikog. Nula. Koliko je Vučić ofanzivnih akcija u cilju zaštite srpskog naroda preduzeo u ovih 10 godina? Nula. Sem nam u medijima. Slobodan Milošević je naoružavao, slao jedinice odavde, znači aktivno, on je pričao ja nisam za rat, ali je aktivno pomagao. Vučić nula. Sada je došlo vreme kada se od njega očekuje da povlači poteze. Nije dovoljno više da Bokan priča u jutarnjem programu. Dovoljno je možda za ove koji su skupljali pare za Kasandru da je oslobode i sude. Za njih je dovoljno. Ali za strance nije dovoljno. I za nas koji smo se osvestili nije dovoljno. I mi sad ulazimo u jesen, koja će biti turbulentna socijalno, ekonomski, energetski i politički. Ulazimo u vrlo neizvestan period. Mi ne znamo da li će biti jaka zima. Rekao sam ovde pred prošlu zimu, ako bude jaka zima i ako bude ona bila ispod nekog nivoa i sa padavinama, imat ćemo kolaps elektroenergetskog sistema. To se desilo na prvoj kiši. Ko garantuje da zima neće krenuti, na primjer, u novembru? I neće biti ozbiljna do marta? Vi to ne znate. Imaćete sada mnogo naroda koji će se grejati na struju prvi put u svom životu. Do sada su se grejali na druge energente, sada će se grejati na struju. Mnogi ljudi ni ne znaju da kada se greju na struju da postoje one tarife, da možete da odete u crveno, da onda naglo počinje da skače račun. Kada vi napravite veliki račun za struju, na primjer 30.000 dinara, a to je može u dva meseca ako se grejete, čak i u mesec dana ako je kuća veća, nije dobro izolovana itd. I ne platite taj račun. Vama već nalog za isključenje dolazi za 3 meseca.
I vama već ekipa za isključenje može da dođe ako ste u novembru... Čim prođe zima. Ako se dođete u novembru, već može u februaru da vam dođe isključenje. U martu, ne može u grejnoj sezoni. Može. Mislim da ne može struja da se gasi po starom zakonu. Ma, po svim zakonima može. Znam da je bilo tako da ne može u toku grejne sezone. Može. Može da postoji neki interni akt koji to ne dozvoljava. Ali ja vam govorim situaciju koja možda bude vrlo realna. Ljudi nemaju sad para da plate, kaže platit ćemo kasnije. Računajući ne platimo infostan, pa nikom ništa, jer infostan ne može da dođe nešto da vam odmah isključi. Struja možda vam dođe na isključenje za 3 meseca. Mnogi ljudi će se sada suočiti, čak i Vučićevi, sa realnim problemom da nemaju od čega da plate grejanje i hranu. Najosnovniju stvar u životu. Takav čovek, on više neće verovati šta mu se priča. A ako dođe do nestanka struje, da li regionalnog, da li ukupnog, vi ćete imati odjednom, sad zamislite situaciju prosečano domaćinstvo, gledaju Zadrugu po ceo dan, gledaju Vučićeva vanredna obraćanja po ceo dan, gledaju Đuku, Bokana i ostale po ceo dan. Hipnoza konstantna. Odjednom mrak. Nema ničega. Nema doze Vučića u krvi, nema Bokana, nema nikoga ko može da im nadomesti. To traje par dana. Ovi u Zadruzi ne znaju šta se dešava. Ne znaju da li je Dalila se smuvala sa carem, car sa ovim. Nemaju više osnovne informacije koje drže u životu. Ponoć oni kažu, čekaj malo. Pa ni ovo nije zlatno doba. Znači, vidi ti, po ova Vučićeva priča ne stoji. Znate, mnogima će se otvoriti oči tek u tom mraku. I sve to sad Vučić zna, ide na žiletu. Ajde da ga mi gurnemo s tog žileta. Da padne. To je preduslov da Srbija može igde da krene. Da li će krenuti u dobrom pravcu, to sad već ne znam. Mi smo šampioni da srušimo nešto loše i da napravimo još gore. Stvarno, to nikom nije uspelo kao nama. I to više puta. E sad, možda ćemo se opametiti. Ali ajde ljudi prvo da ga sklonimo. To je preduslov, to je prvi uslov. Sve drugo dolaze posle toga. Već sada, evo da iskoristim, pošto će emisija biti emitovana u periodu kada će se približiti potencijalno održavanje tog Europrajda, ljudi masovno izađite. Protestujte. Ako ste protiv gej parade, protiv gej parade. Ako ste protiv ideologije homoseksualizma, protiv toga. Ako ste protiv vakcinacije, protiv toga. Ako ste protiv ovako lošeg ekonomskog modela, protiv toga. Protiv političkog sistema, protiv toga. Protiv čega god. Svako od vas se buni. Vi seljaci koji ste se povukli sad s ulica jer su vas prevarili, protestujte sad opet. Evo vam jedne teme koja nije nužno politička, ali je i politička. I znajte kada protestujete, da protestujete protiv organizatora toga, a to je Vučić. Ne protiv bilo koga trećega, protiv njega. Kada njega sklonimo, naredni put možemo da razgovaramo da takve inicijative više u Beogradu na taj način i u tom obliku ne budu. I onda smo završili jedan problem. Pa ćemo onda naredni i tako ćemo doći do toga. Tako se pravi društvo. Društvo se pravi kroz promene, kroz iskorake, kroz hrabre ljude, kroz ljude koji znaju da je suverenitet u državi u vlasništvu građana, a ne u vlasništvu bilo koga koji je na vlasti, pa čak evo da smo na vlasti ti i ja u nekom momentu, nije vlasnik suvereniteta Srbije u nama, nego je u građaninu. On je nosilac suvereniteta, on je nosilac države. I oni to treba budu svesni. I da nikome to tako jednostavno ne prepuštaju, da nikad više ne dođemo u poziciju da sudbinu države i nacije stavimo u ruke jednoga čoveka, a da onda taj čovek, kao što je radio svojevremeno Milošević, sada radi Vučić, sopstvenu sudbinu, koja neće biti baš svetla, veže za sudbinu naroda. Pa da svoj pad poveže sa padom naroda. To ne smemo da dozvolimo. Nijedan pojedinac... Što bi Aleksandar Vučić rekao, Srbija je saterana uza zid, a ne on. Ma on je saterana.